šta je lice ulice. Mi smo nezavisni, neprofitni mesečnik, ulične novine koje prodaju mladi koji žive i rade na ulici. O tome će vam nešto malo više reći naša prodavačica Madona. A posle toga ćemo čuti Nikšu, Aleksandru Nikšić, našu urednicu koja će vam reći nešto malo više o temi našeg novog broja i o samom dešavanju danas. Madona, izvolite. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Ja se mnogo zahvaljujem ljudima koji su došli ovde da vidu novine Lice ulice i da se upoznaju sa njih. Ovo je novi časopis koji je danas izašao. Ja sam mnogo srećna i mnogo sam zadovoljna što ste došli. Ja se zahvaljujem vama svima što ste ovde došli. A sada bih pozvala Nikšu da nam predstavi novi broj. Dobar dan, hvala vam puno, veoma nam znači vaša podrška i žele bih da vas pozovem da se družite sa nama, da budete uz nas, pišite, slikajte, pričajte, zovite nas. U ovom broju možete da upoznate našeg najvećeg neprijatelja, plastičnu kesu, ali smo zato smislili i ovu akciju. Nadam se da ste svi poneli po 10 kese koje ćete zameniti za cegere na malom štandu i za vas. U sledećem broju ćemo vas upoznati sa nekim drugim problemima koji nas muče, ali ono što Lice ulice razlikuje od svega, pored Madone i njenih drugara koji će vas naći gde god da ste, da vam poprodaju novi broj Lice ulice, je jedna, da kažem, drugačija slika sveta koju mi želimo da vidimo. Dakle, pomozite nam, pričajte o nama, pišite o nama, zovite nas, mi prihvatamo sve jer želimo da promenimo ono što nas okružuje, makar na taj mali, skromni način. Hvala vam puno.